tražio sam ti presto. Nisi mi dao. Ja sam kći najmoćnijeg vladara sveta. I nemoj da mi pretiš. Ako već neko treba da bude kralj, onda si to ti. Oca ne zanimaju ni sjaj, ni zlato, ni titule, ni dvorci. Sami dobri Boga je poslao. Ljubav ne može biti ništavna i bedna. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu, sada i uvek, u vekova vekova.